Ajde, ostani ovdje, da samo još malo sa nama. Ajde, imamo još 3-4 minute do kraja. Imamo jedan divan band, Čegi band. On kod nas dolazi uvek, ima ih puno. Jako dobro barataju umetnošću kojom se bave. Evo i si tamo. Vidim, gde sam ja krenula? Da vam kažem, meni je to kompliment. Ja kad kažem ko lepa brene i slatki greh, to je superlativ. Deco, PZE, kažu klinci, mi znate da vas volimo. Svadba ili kavga, sve ili ništa, kakvo je stanje? Pričajte nam. Kako za koga? Ovde bit će malo svadbe, bit će malo kavnje, ali bit će zabavno u svakom slučaju. Znači, proba je da se proba, jel vi odatle? Proba je da se proba, da. Da bude bude. Koje polovreme, prvo ili drugo, tako mi zovemo veče i koji vam je broj na dresu? Mi smo u prvom polufinalu, nastupamo pod rednim brojem 16. Sutra, što je sreda, od 21 čas. Glasajte ako vam se dopadne. To je to. Prvo polovreme, Sweet 16 i naš omiljeni band za svadbu ili kavgu. Daleko bilo kavgu. Dakle, samo za dobre stvari. Tu smo da vam poželimo sreću. Ali još jedno pitanje, samo za kraj. Kad to sve počinje? Evo i Jelena pita. Da, evo pitam ja. Prvo polufinale, drugo polufinale. Kad je sve to? Kad se dešava to sve? Dakle, sutra. Dešava sutra. Prvo polufinale, u četvrtak je drugo polufinale i u subotu je finale. E, vidi, ja koji sam namerio u sredu da gleda prvo, ali dobro si mi rekao. Još ako bude pitao na kom kanalu, shvatit ću da nešto nije okej. Ljudi, navijamo i malo pesme za kraj. Može? Da, a pesma se zove Svadba. Ili nemoj da sad kavgu zapodeveš, ajde. Svadba ili kavga, dajte čujemo da li ćete pesme da bi mogli da glasamo za ono što nas sviđa. I da idemo mi danas. Idemo mi danas. Hvala vam, drugari. Hvala, hvala iz Kecne 11, tu mi je danas, dakle, svadba ili kavga za kraj.